imali prostora za organizovanje dodatne, ali i dopunske nastave? Naravno da ima i mora da ima. To je prosto nešto što je neminovno, jer prvenstveno za one učenike koji malo sporije prate nastavu, ali se dopunska nastava organizuje za one učenike koji određeni vremenski period ne dolaze u školu. Nije samo COVID bolest, prosto deca imaju i one bolesti koje su za ovaj period česte, počevši od nekih blažih temperaturica ili tako nešto, već zaboli ih uho, već ono što se dešava u jesen. Ali mi smo u obavezi, a i želimo da organizujemo časove dopunske nastave kako bi oni mogli da postignu ono što su propustili u tom nekom periodu dok su izostajali iz škole. A dodatnu nastavu smo počeli da organizujemo iz prostog razloga što smo dobili obaveštenje da će uskoro biti organizovano školsko takmičenje iz matematike. Naravno da posle školskog takmičenja ide i opštinsko. Tako da verujem da će se život u školi odvijati onako kako se odvijao prethodnih godina. Nastava je redovna, znamo da su učenici veoma aktivni inače i u van nastavnim aktivnostima. Koliko njih sada ima s obzirom na situaciju? Dolaze redovno. Čak su učenici izrazili želju da period koji smo propustili nadoknadimo. Tako da kod nas je zastupljeno crtanje, slikanje, vajanje, domaćinstvo, šah. Naravno tu nam pomaže i šahovski klub. Tako da organizujemo sve kao u neko zdravo vreme, da tako kažem, odnosno u onaj period koji je prethodio ovom, nazovi, ružnom periodu. Pomenuli ste osmake, kako će se oni pripremati za prijemni ispit za upis u srednje škole? Hoće li imati pomoć svojih nastavnika ovde u osnovnoj školi? Pripreme za polaganje završnog ispita su već počele. One se odvijaju na redovnim časovima tako što nastavnici obnavljaju gradivo koje će im biti neophodno za završni ispit. U narednom periodu planiramo da organizujemo dodatni rad koji će se odvijati van časova redovne nastave, tako da verujem da ćemo se ovakvim tempom spremiti do kraja osmog razreda za uspešno polaganje završnog ispita. Ima li, odnosno, planiranih investicija, ulaganja u ovoj godini? Pa prosto sada smo znatno mirniji nego u nekom prethodnom periodu, ali evo baš juče nam je stigao nameštaj koji smo naručili, kupili smo zahvaljujući kapitalnim investicijama koje nam je opredelila lokalna samouprava. Kupili smo stolice, kupili smo nekoliko stolova, kupili smo set da zamenimo oštećene stolice, tako da nam je prizemlje u potpunosti sređeno. Nešto ćemo zameniti i na spratu. Sve u svemu, mislim da je škola odlično opremljena, posebno što svaki kabinet ima laptop, sada svaki kabinet ima projektor. Tako da se trudimo da nam nastava bude savremena i da imamo sve tehničke mogućnosti kojima bi olakšali rad kako nastavnika, tako i učenika. To znači da ste spremni za eventualno ponovno uvođenje online nastave? Naravno, naravno. Sve što smo mogli da kupimo, da nabavimo uz pomoć lokalne samouprave, mi smo već uradili. Znači, možemo čak da pomognemo i nastavnicima koji nisu dovoljno tehnički opremljeni, a i prošle godine smo pomagali učenicima koji nisu dovoljno tehnički opremljeni, tako da se, za ne daj Bože, pripremamo da možemo da učestvujemo u radu kako nastavnika, tako i učenika, jer sasvim je sigurno za taj vid nastave ipak treba mnogo više nego za redovnu nastavu.